Vi ste potpuno spremni da pokažete kako treba. Sad mene interesuje, vi ste više edukativno, delujete, inspektori za rad deluju drugačije, ali da li se poštuje ovo što vi poštujete? Konkretno za pravna lica gde sam ja angažovan kao lice za bezbednost i zdravlje na radu, trudimo se da se sve naložene mere kroz zakon ispoštuju. Obaveza poslodavca je da i svoje radnike, kao što sam ja, opreme određenom opremom za rad. Ta oprema za rad podrazumeva zaštitne cipele, zaštitno odelo, šlem, fluo prsluk. Fluo prsluk je novina u oblasti bezbednosti zdravlja na radu zbog toga što se pojavila potreba da na gradilištima gde se izvode radove dve ili više firme, da se razlikuju koje iz koje firme, i da nadzor nad poslovima bezbednosti zdravlja na radu ima uvid u to ko krši ta pravila i ko ih sprovodi kako treba. Što se tiče naših firmi, ja za sada nemam nikakvih problema, zato što je to uslov da taj ugovor o angažovanju između mene i tog pravnog lica traje. Onog momenta kad ja utvrdim da poslodavac ne poštuje naložene moje mere, koje proističu iz zakona, ja kažem, ja ovako više ne mogu da radim, ali za sada nije bilo slučajeva da se ne poštuju naložene mere od strane lica za bezbednost, a to je i preduslov da možete da radite kod nekih većih investitora. Sve ovo što ste rekli, ja naravno ne tražim od vas, ali očekujem da potvrdite da je ova tema koju obrađujemo u ovom trenutku zaista aktuelna. Dve stvari su tu veoma značajne. Život ljudi i ozbiljna odgovornost poslodavca da se daleko bilo nešto ne desi. Predviđa velike kazne. Zakonom o bezbednosti zdravlja na radu su predviđene novčane kazne za poslodavca kao odgovorno lice u pravnom licu za nas nesprovođenje mera bezbednosti zdravlja na radu. Ali su takođe i predviđene za lica za bezbednost i zdravlje na radu određene kazne ako one svoj posao ne rade u skladu sa zakonom. I te kazne su za sada izuzetno visoke za naše prilike i iz tih razloga se mi trudimo da poslodavcima ukažemo da je mnogo jeftinije uložiti u bezbednost nego sačekati da dođe nadležna inspekcija pa da ona preduzme represivne mere. Tako da za sada iskreno nema nekih problema i ja sam zadovoljan, a kao dokaz toga je da smo unazad 5 godina sa tih 15 firmi, od kojih su 10 građevinskih, nismo imali ni jednu tešku, ni jednu laku povredu na radu, kod firmi kod kojih je bezbedno vo angažovan. Jer moja logika je da ja sam u stalnom kontaktu sa radnicima i sa poslodavcima, ali radnike kada obilazite, kada im mnogo govorite da treba nešto i ako im kažete da to što oni trebaju da koriste košta mnogo, oni to poštuju i za sada sam zadovoljan.